Ja sam Marijana Matić, profesor švedskog jezika. Tečno govorim švedski i engleski jezik, radim u nastavi već preko 20 godina. Od 80 do 100 polaznika prošlo je moje kurseve švedskog jezika i sa uspehom živi u Švedskoj. Kurs se sastoji od učenja kako se izgovaraju reči na pravi način, od toga da pravimo rečenice. Fokus je na komunikaciji, dakle na situacijama u kojima se nalazite svakog dana ili ćete se naći u Švedskoj kada se preselite. Vežbamo i gramatiku samo u onom smislu da je primenimo da možete da pravite rečenice. Posle svakog časa, čak i posle prvog, odlazite sa minimum 5 rečenica o sebi i svojoj situaciji koje možete da već da podelite, da iskoristite odmah sutra. Minimum 10 reči na svakom času novih učimo, a možda i više, koje su upotrebljive i koje su vama jako bitne. Čas traje 90 minuta, časovi mogu da budu grupni, mogu da budu individualni, to sad zavisi od vas. Jedan polunivo traje praktično 24 termina od 90 minuta. Ovi kursevi su i za one koji žive u EFSI-u državama i žele tek da se presele u Švedsku, kao i za one koji već žive u Švedskoj i koji žele da sistematično prođu znanje sa osobom kao što sam ja, koja zna njihov maternji jezik, odnosno naš maternji jezik, koji može lepo da im objasni sve što im nije jasno, da ih uvežba i da shvati njihove probleme. Za one koji žele da ubrzaju SFI, koji jako dugo čekaju SFI, koji nemaju vremena za SFI jer im se ne uklapa u radno vreme i koji jednostavno žele da sebi obezbede bolji život i bolju budućnost u Švedskoj. Dobrodošli na kurseve švedskog jezika.